Ej, da ja ne tražim. Sve slatkiše od CDVite izvadi na stol. CDVite, slatkiše, sve. E, aj, odjebi od mene, molim te, odjebi, skloni se od mene više i ti i ljudi. Naću ja. Marš tamo. Naću ja. Marš. Naću ja. Marš, Žumar, odjebi više od mene, bolesniće, bolesni. A šta kad se ja grčim, da pitam za nešto što je naše? Nema više, mi preturaš po stvarima. A kamoli da ponudim nekoga? Ajde, šta se bariš tu? Ja se grčim da pitam čokoladu koju ja i ti dobijemo. Fuj. Daj da počastimo ljude, što nam znači to? Dobit ćeš sve. Ajde, ajde. Neću ti sad dati. Kada? Daću ja, kad ja hoću. Zašto? Daću ti u toku noći, kad se završi emisija. Aj, samo odjebi od mene. Ajde. Kad se završi emisija, svi za stol. Nema šta da traži, jado jadni igračke, tražio slike, dobio, ajdemo sad. Tako je, ješće cijela kuća i pice, Devitu i Estra, Rafaelo, Ferrero i sve. Dobit će svi, ti si zdrao moje slatkiše, govno jedno ono. Kada? Još tebi donao slatkiša tom. Govno, zdrao si moje slatkiše i jeo si. Kada? Kad nisi imao te iste CDVite koju danas nabijaš na kurac. Znaš, i nećeš dobiti ništa. Evo šta sad? Dobro, naću ja sam. Ponudit ću ljude. Pa ja ću ti pretvoriti sve stvari. Sve ću ti stvari uništiti. I uništi. I šta? I šta? Onda ćeš gosti bol ovdje. Ali ja neću biti u Grču. Meni će stići, tebi neće. Ali ja neću biti u Grču dok pitam tebe moje pare, dok pitam tebe moju i tvoju čokoladu. Ja neću biti u Grču. Neću. Tvoje i moje ne postoji, ti si jeo moje. Zašto bi jeo šapa štetu kad može Ferrero, Rafaelo, Merci, uz CDVitu? Dok nisi imao naše, jeo si moje. Koje je tvoje? A ja tvoje nisam jela. Koje tvoje sam jeo, izvini. Tako da sitna si duša. Šta si ti to napravila? Sitna si duša. Di si? Dala svoj život za tebe. Sitna sam duša što hoću sve što smo dobili podijelica svima. Dala svoj život za tebe. Dala svoj život za tebe i? Igraš na žurci i bolite kurac. Dala svoj život za tebe, a tebi je potrebna sad čokolada da bi vratio taj život. Dala svoj život za mene pa razmišljaš o jednoj čokoladi ili 2000 dinara. Jel ti to potrebno? Žena koja je dala život za mene. Preznojio si se opet. Jesam. Da, žena koja je dala život za tebe. Da. Razmišljao 2000 dinara. Pomirio si sa tim ili ne? Da, ta ista žena ti je donosila i pare i ostavljala ti pare i sve te pare o kojima ti pričaš sam ja radila za tebe. Znaš, da, ta ista žena ti donosila slatkiše kad i nisi imao. Evo sad ću ih donesi svim ljudima. Da, ta ista žena ti donosila sokove kad i nisi imao. Evo sad ćemo ih podijeliti svim ljudima. Da, ta ista žena te hranila kada nisi imao. I to je to. S čim si ti mene hranila? Da, ista ova žena ti plaćala frizure, masaže i ostale stvari kad nisi imao. Koje frizure, koje masaže, o čemu bi, koga lažeš ti? A sada kad imaš naše, od naših, kako kažeš, bolesnika, koje nabiješ na onu stvar, sad ti ne valjaju. Sad ti ne valjaju, sad ti ti dobrica. Ferrero, a ne Bakerolls. Sad si ti dobrica koja će kao da podijeli. Da, ja podijelim svoje kad mi majka pošalja. Ja ću podijeliti. Da, stavit ćeš sve na stol i svi će uzeti. Ti si dijelio majne slatkiše. I prošle godine, i ove godine. Za majne slatkiše si kupio krevet. Da, za majne slatkiše. Za majne slatkiše. Za majne slatkiše. Imaš dezinformacije. Ti si taj koji ženama uništava i baca stvari. Ti si taj. A ti si ta koja, šta, muškarcima uništava, ona kaže ova glave. Jebi ga. Šta radi? Ja. Šta radi? Ne, sami sebi radite. Da, šta radi? Sami sebi kako si rekla? Radite. Kako si rekla, sami sebi? Sve radite. Sve radite, da. Bravo. A da, u pravu si. Sve. Viš kako ona u množini, kako si ti, kako ti računaš lica. Ti kažeš da ja glave uništavam. Ti pokazuješ, ti ovo, ti kažeš da ja glave uništavam. Ti kažeš da ja glave uništavam. Vidi, ti sve što si radila nekada, radiš i sa mnom. Hodaš u opranim stvarima, spavaš u čistoj posteljini. Vidi ovako. Živio si kao... Vidi ovako. Bubreg u loju. Vidi ovako. Vidi, vidi. Sve što si nekada radila s nekim... I sve sam ti tolerisala i sve sam ti oprostila. I tvoje pljuvanje, i tvoje udarce, i tvoje guranje, i tvoje gađanje, i gađanje limenkama, i opuštima, i flašama vode, i ne znam više nija, i tvoje ružne riječi, i riječi prema meni, i riječi prema mojim roditeljima. I danas im je opet ničim izazvano spominjao ih. Ja tebi ništa nisam uradila da bi se ti tako ponašao prema meni. Da, kažem ti da si inače ništa nisam loše napravila, osim eto što sam, kako ti kažeš, kod te govornice možda trebala da spustim loptu. Na šta da spustim loptu? Na tvoje vređanje? Ne, mislim da si se trebala pojeba dok sam ja ostalo najmanje s nekim. Ja upravo to mislim da sam trebala da bi možda ti progledao i vidio da ja ništa nisam loše napravila. Mislim da si se trebala popušiti nekome kurac dok sam ja ispod trema. Ja mislim da ti je bolje bilo dok si nalazio kako se seksaju nego kad i nađeš sa drugaricama. Ja kad sam te ovdje jebo, ti si rekla da je neko drugi kriv za nešto. Da, da. Možda da si nekom popušila kurac bi rekla da kriva sam. Možda da sam takva, možda. Možda da se bavim tim biznisom, možda bi to uradila. A kojim biznisom se baviš? Ja sam kozmetičarka. Kozmetičarka? Kozmetičarka. Lijepo se kozmetičarke zabavljaju. Da, lijepo sam te očistila lice, by the way. Da. Nisi ga platio. Odlično. Odlično. Nisi ga platio. Vrhunski. Da.
Odlično, sija ti lice. Da. Čak i znoj dok ti ide sad presijavati koliko ti je čisto lice. Koji problem imaš? Ali nije čisto obraz. U tom je poenta. A tvoj je čist? Da, moj je čist. Tvoj obraz čist? Moj obraz je čist u odnosu s tobom. Tvoj obraz nije čist prema nikome na ovom svijetu. Evo, moj obraz je John. Šta ćemo sad? Šta ćemo sad? Ništa. A bitno je da ti znaš. Ja sam tebi rekla na ugaonoj kad smo pričala, ako se sjećaš dok si bio u svom nervnom rastrojstvu zbog ljudi koji su ti uskakali u priču, ja sam ti rekla neke stvari. Ništa nije onako kako se čini. I nemoj misliti da sam ja budala koja ne zna šta ti pričaš i šta ti radiš i šta tebe boli. Nemoj misliti. I nemoj misliti kad meni neko tapše i govori da sam ja u pravu, da ja to kao shvatam, wow, u pravu sam. Mene ne zanima. Jel misliš da mene... Ja živim za ljude napolju, ne živim za ljude koji su unutra. Razumiješ? A, za ljude napolju živiš. Tako je, za ljude napolju. Za ljude napolju živim. Da ljudi napolju koji su ne kažu meni u pravu si, nisi u pravu, nego da kažu jesi poželjela to da uradiš? Jesi. Jesi uradila? Evo ti ruka i dalje si moj prijatelj i dalje si moja kćerka. Sa mnom u vezi ne možeš biti takva. Ali ovdje da me neko osuđuje za nešto krenuši od tebe, za stvari koje nisam radila i da se ja pravdam, to nećeš doživjeti od mene. Ja se nisam pravdala kad sam napravila za nekog najveću grešku, za sebe najveću sreću u tom trenutku. Ja se za to nisam pravdala. Da se pravdam za gluposti, žurke, da sam gledala negdje, da sam se obukla vulgarno, da sam padala zato što sam htjela, da sam se napila zato što ne trebam da pijem iz vjerskih razloga i te gluposti koje ti pričaš, da ti nisam prišla ne, zato što, ja sam rekao zato da što nisam htjela da, da ti žena, pričem. Žena, ne, nisam ti prišla iz razloga da ne bi došla do scene do koje žena je došla. Žena koja meni kaže da je jako religiozna, da je ovo, da je ono, Ne, žena koja ti je rekla da ne jede svinjsko meso, da sam religiozna toliko koliko ti sad želiš da predstaviš, ja ne bi bila u realityju prije svega. Da, u Boga vjerujem, ne vjerujem ni u šta drugo osim u Boga. Da pravim neke greške koje se pripisuju svim ljudima, da. Što vičeš? Da. S kim pričam? Pa vičem, pričam s tobom. Voli me uvo kome sluša. Mene ne interesuje, ali ti znaš da mene ne interesuje ko mene sluša. Ti se možda baviš tim stvarima, ko će da te čuje ili ne. U datim trenucima. Ja vičem, zato što mi je dobro u životu. Znaš? Dobro ti je u životu. Da, dobro mi je u životu, zato vičem. Evo, ja ću napraviti da ti bude još bolje. Eto, okej, okay, hvala. Ja želim da ti bude hvala još bolje. Hvala ti da me ostaviš na miru. I želim da i meni bude još bolje u životu. Ostaviš me na miru i ne baviš se više mojim životom i mojim stvarima i mojim oblačenjem i šta ja nosim i kako se ja ponašam i gdje ja gledam i s kim ja pričam i kako ću pričati. Ja se time bavim kao i ti. Ti si došao kad da pričaš u o mom odnosu, oblačenju. S kim si ti prije bio? S kim se ti prije zabavljao? Sa ljudima zakopčanim do grla. Nemoj da se zajebavaš. Pa ne znam baš da su se mogli oblačiti. Tebi dok su se jebali na tvoje oči, ti si prelazio preko toga. Možda znaš? Sam se, ja nisam bio tad s njima odnosno, da, možda sam se jebao. Da, ti si otvarao vrata prije. Pa si nalazio jesi kako ti se jebao. Jesi ti nisi jebala sa mnom na moje oči? Na tvoje oči ne. Pa dobro. Na tvoje oči evo ne. Jebala si se 10 metara. Na tvoje metara. Oči ne. Ne evo, dan posle raskida ne. Dan posle raskida deset ne. Dana nakon 10 dana nakon raskida ne. 15. Mjesec dana nakon raskida da. Da. Wow. Da. A ti? Velika razlika. A ti? A te neke koje su se jebale na moje oči se jebala 2 mjeseca nakon raskida sa mnom. Okej, super. Divno. Divno. S tobom se svi jebu, a te niko ne održava. I opet te neke ne napadaju tebe, nego ti napadaš njih. Da, ja nikog ne napadam. Ja nikog ne napadam. Pa te neke kad su došle ovdje u kući, ti skočile na njih i napala njih. Koga a ne sam one napala? Tebe. Koga sam napala? Pa eto, recimo koga tu. Koga sam napala? Tu koja mi je pokrala šminku. Po sutra da uđe opet bi doživjela isto od mene. Da. Da, kradljivice šminke. Kradljivice šminke koje nisu sebi priuštile nikad u životu puder od 7.000 dinara. Tebi svako može isto reći da si kradljivica kad dođeš i kupiš odavde da. Kao u kamion ništa da stavljaš. Ništa ja ne kupim, ja ništa ne kupim. Anđela, jel ja dijelim ovdje sa ljudima stvari s kojima sam bliska? Hvala. Stvarno dijeli, uvijek ali, me nudi čak i kad neću, gura nebitno, mi da uzme. Nebitno, kogod mi je drago, krenuši od Tare, Mateje, do juče Dine, Anđele, da. Matore, da, ne znam, Alex. Ko ima tu još? Marijana, svi smo tu, mala Ana. Sad da ja nabrajam tu ljude, ne pada mi na pamet. Da, široke su ruke. Mi... Evo, pa evo te. Evo, cure, ja nemam šta tebi da pričam. Pa jeste, jeste. Ti znaš da ja jesam pa ne, takva. Ne znam kako kad si prema njima tako imaš sa mnom problem oko 1000-2000 dinara. Ne, nemam pet mjeseci oko 4. Ja nemam problem s tobom. Oko kako? 1000 i 2000 dinara. Kako? Ti imaš znaš, sa mnom problem oko Coca-Cola, oko slatkiša. Ti znaš da ja tebi dam sve. Ne trebaš se derat na mene. Ti znaš da ja dam tebi sve. Ali ti si taj. Kojim je malo. A ti kad se budeš pomirio i kažeš da ti je malo i da ti je sve u životu malo, jeste, pa će... ja, uvijek ja tebi da sam ka dala te 2000 dinara, ti da si ih prokockao, gaće ti se, ne vidi mi se gaće. A vidio ti se. Ne vidi mi se gaće. A vidje, koje vidio su mi boje gaće? Roze. Nisu roze. A neke bijelo roze. Nisu svjetle. Roze. Svjetle jesu, svjetle. Da. Da, svjetle jesu. Eto, ne vidi se. Izvini, vidiš ih ti. Koji ih još vidi? Ko vidi moje gaće? Ne kapiram, u haljinici sam.
ti si onda trebao da kažeš, ako ćeš biti moja djevojka i ako želiš, kad smo pričali onu noć ovdje na krevetu, kad si došao, ne možeš da nosiš haljinice, ne možeš da oblačiš ovne, nego ćeš da oblačiš košulje, bit ćeš zakopčana do grla i onda ćeš biti onako kako te ja krojim, znaš. A ne da kažeš, budi ono što jesi, oblači se kako želiš, pritom se oblačim jako normalno, jako elegantno, pristojno, možda malo izazovno, ali pristojno, znaš. Izvini, izazovno, djevojko. I to što si mi sinoć rekao kao ispadalo mi sise, meni ništa nije sinoć ispadalo. Ništa. Samo je bilo otvoreno tu sa strane da se kao vide, wow, grudi, možeš misliti, kao da nosim balone na sebe, a ne normalne grudi. Da. Pogrešio si, ponovo si pogrešio. Ja sam sve pogrešio. Da, ponovo si pogrešio. A ja sam pogrešila. Super si imala ponašanje. A ne, a ja sam pogrešila što nisam došla i donijela tebi 2000 dinara. Ti si super imala. Čekaj, evo da riješimo vrlo jasno. Ti si imala super sinoćno ponašanje, tvoje na žurci je bilo odlično. Normalno. Da, na žurci jeste. Normalno si se ponašala. Da, na žurci jeste. Da, normalno sam. Normalno ti je to i prema normalno meni sve sinoć. Sve sinoć na konto mene ti je normalno. Normalno sam se ponašala na žurci. To je moj žurci. Najveći problem. Što ti stvari, ja ću reći da pogriješio sam kad te uvrijedim, kad se ponašam ovako, onako, kad kažem neke stvari, ovo ono, ali ti nećeš nikad prihvatiti krivnju za ništa u životu. Za ništa u životu nećeš prihvatiti. I za to kažem, jeste, jeste. Jel znaš da mi ovdje oteklo ovo? Prihvaćam ma krivicu za bilo šta. Jesi za bilo... svjestan ti stvari? Ma ja sam svjestan svega. Jesi svjestan ali ja sve, ali, svojih? Ali, jesi jesi svjestan... govorio da su prazne, a jesi, puna je bilo? Jeste puna. Jesi ti... Pa evo nije. Nije. A nije tačno. Zgužvo sam ju prije nego što sam ju bacio. Zgužvo sam ju. Izašlo ti pivo, ti izašlo iz nje i bacio si ostatak piva. Nemoj da lažeš. Okej. Okay. Nemoj da lažeš, okay. Ja se sjećam svega. Bacio si jednu cigaru pa si bacio drugu.